Rusija i Ukrajina rat, najnovije vesti. Vojska Srbije izvodi združenu vežbu pod nazivom Manevri 2022. na kojoj će tokom 3 nedelje pripadnici aktivnog rezervnog sastava zajedno realizovati različite oblike obučavanja. Provera snaga će trajati do 6. novembra na teritoriji Srbije u vazdušnom prostoru i na unutrašnjim plovnim putevima uz angažovanje operativnih kapaciteta kopnene i vazduhoplovne komponente. U pripremnoj fazi vežbe komande jedinice realizuju zadatke na matičnim lokacijama, vrši se provera standardnih operativnih procedura i prijem lica iz rezervnog sastava, koje će po dolasku jedinice proći obuku radi obnavljanja znanja stečenih tokom služenja vojnog roka. Vrši se delimična mobilizacija u zemlji. Ona je mogla početi i ranije, s obzirom da je naša vladajuća struktura bila obaveštena o zajedničkim vojnim vežbama između NATO oficira i pripadnika tzv. Kosova. 30. oktobra ističe rok na Kosovu i Metohiji o registrovanju tablica. Gabriel Escobar je izneo predlog tzv. vladi Kosova da se registrovanje odloži na još 10 meseci. Vidjet ćemo hoće li kosovske vlasti Escobarov predlog prihvatiti, jer u kuloarima kruže priče da je poslednji rok za priznavanje te države 24. februar. Najverovatnije pred kraj meseca, oko 30. oktobra, biće zakazana sednica Skupštine Srbije, na kojoj bi trebalo da se izglasa nova vlada sa ni manje ni više 25 ministarstava. Međutim, ta sednica se lako može pretvoriti u sednicu koja može proglasiti stanje neposredne ratne opasnosti ili ratne opasnosti. U tom slučaju, apsolutna vlast će pripasti predsedniku Aleksandru Vučiću kao vrhovnom komandantu, rekao je Milan Vilić na svom kanalu Vilić zapisi.